Da li mu se više ne sviđa? Dragana Mitar dobila je kaznu od produkcije, ali i prozivke od Edisa Fetića sa kojim se napolju družila, dugo se spekuliše da su u nekoj vrsti emotivne veze. Za drugari doneli smo odluku da zbog šaputanja kaznimo Draganu Mitar nedeljnim honorarom. S obzirom na to da je Edis tek ušao i nije se još uvek privikao, njemu dajemo samo opomenu. Pozdrav, veliki šef, glasilo je pismo. Iako su se mnogi zabrinuli zbog čega je Dragana kažnjena, ona je tvrdila da se nije mnogo uzbudila. Inače, kada je razgovarala sa gospodinom Tortom, on ju je isprozivao. Moram stalno da pazim na ovo, pazim na ono. Moram da razmišljam šta je moralno, šta nije, rekla je Dragan i dobila brutalan odgovor. Možeš sve da radiš, ali drži se toga. Ti bi da budeš i sveštenik i striptizet.